Došli na ovom kanalu, da ćemo da radimo kafa challenge. Da ljudi, kafa challenge i ovdje nam je voda koja nam sad treba. Prvo ćemo da popijemo vodu. To će nam se trebati. Kafa. Pa nećeš valjda? Kafa. Šta ćeš biti sad će da ti bude gorko? Ne vidite. Mogu da radim. Sad će ona doći. I, sledi po nam. Malo ostađeš me činio da pljunim. Pa ti će ti sad će doći. Jo, kako? Voda. Drži bravi. Sad će to biti. Deska. Što je zatvorila majka prozor? Evo, došla je sad. Došla je. Tvor majke, smrdi u kući. Ovaj nema vjerovatno šta da radi. Joj. Pogledaj majicu novu, šta si radio? Sad ću da obrišem. A sad ćeš vidjeti kako ćeš proći. Nije ovo ništa, sad ću brišiti. Sad ćeš vidjeti kako ćeš proći. Vidiš pesma. Sad ćeš da vidiš. Ja tvoje eksperimente. Majmune, jedan. Što da mi ljudi? Joj. Nekako je gorko. Dobro ljudi, to je bilo to za klip. Vidimo se po sljedećem epizodi i poslije.